Sukob između učesnika reality programa i Elita 8E nije novost, ali posljednji prekid filma između Anđele Đuričić i Nenada Marinkovića Gastoza izazvao je veliku pažnju javnosti. Razlog za ovu svađu bila je Ena Čolić. Treća osoba koja je postala dio njihovog odnosa, Anđela je otvoreno izrazila svoje nezadovoljstvo situacijom, ističući da joj smeta što već drugu nedjelju postoji prisustvo treće osobe u njihovom odnosu. Njeno oštar ton i jasno izražena odluka da prekine kontakt sa Gastozom ostavili su prisutne u šoku, međutim, veći haos je nastao nakon što je Đuričićeva tražila od repera da uzme svoje stvari, uključujući i svoj džak, a zatim mu je vratila njegove naočare, zbog čega je njemu je pala roletna, te je krenuo da razbija po imanju, slušaj, uopšte mi se ne sviđa što već drugu nedjelju je neko treći u našoj temi. Uopšte mi se nije dopao tvoj odgovor, rekla je Anđela, jel sam trebao da se povučem ili šta? Upitao je Gastos, da jel ćeš da se povučeš ili nećeš, ne znam. Nikada više da nisi došao na moj krevet, onaj džak uzmi. Ti i ja od ovog trenutka nemamo kontakt i ne zanimaš me. Uzmi svoj džak da ga ne bih ja uzimala, nemoj više da mi prilaziš. Uživaj sa svojim prijateljima, nemoj više da mi prilaziš. Skloni se od mene, nemoj da mi donosiš ni kejf, ni limunade, ni ništa. Dođi, uzmi taj džak, rekla je Anđela, važi, važi, rekao je Gastos, izvoli svoje naočare, zaboravih da ti vratim, rekla je Anđela, a on je uzeo i slomio ih.